Ej, daj mi burek sa sirom. Ostali da je kupim sa mesom. A, uživo smo, uživo smo. Dobar dan, bagro. To jest, dobar dan, narode. Danas se desilo nešto strašno u 13 časova. Poznati srpski youtuber Serbian Gatsby, ali ti poznati kao Bogdan Lalović, je doživeo avionsku nesreću na putu za Australiju. Srušio se na području srpskih šuma, gde ima zmija, medveda i mnogo drugih opasnih životinja. Samo moj Bog pomoći ovoga puta. Ali mi smo poslali ekipu koja može da ga pronađe. Tako da ipak ima nada za njega. Gde mi je ćelavi? Ajdemo. Čuli smo da je pao u ovom području. Da. Išao je u Ameriku da snima Minecraft i nekoga je pogodio raketom. Znači, eno tamo ima jedan deo, ne može se vidi, ali ovaj, od aviona kojim je letao, ali znamo da je negde ovde sletao. Sad ćemo da pokušamo da ga nađemo. Ako ga nađemo, bit će ekstra. Pomoći ćemo mu, daćemo mu tople vode i čiste čarape. Yeah. Ja sam kamerman. Ajmo kamerman. Mora da, ono, ako ćeš se, da mi krati da gde. Ja sam ti gledao ovde. I sučo. Izgleda da je ovde bio sedi. Moguće da je ovde, pokušate napravi radio aparat, pošto vidimo radio prijemnik i s ovim je te da ovako namesti, izgleda. Izgleda da je bio tu i da je pokušao da dođe u kontakt sa svetom, ali ipak ovaj metod je malo čudan za 21. vek. Kamermane! Stefix! Gde nestao, evo mi kamer. Ok, no Stefan mora nastaviti sam potrku. What the fuck? What the fuck? Šta je ono? What the fuck? Thank you.